Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu je tu sa mnom moja drugarica Olga. Ćao! I u današnjem videu ćemo raditi Ja sam nisam challenge. I ovdje imamo dva papira, s jedne strane piše ja sam, a sa druge strane nisam. I Olga, jesi li spremna? Jesam. I ja. Kiki, ali imaš spremna pitanja na telefonu? Imam, evo ih ovdje. Možemo počnemo. Prvo pitanje je, da li si ti fina, kulturna i lepo vaspitana devojčica? 3, 4, sad. O, ti si kulturna. Stvarno, ne. I ti si? Nisam znala. Pa nisam. Ok. Pošto smo tako fine i kulturne, prelazimo na drugo pitanje. Da li si me ikada ogovarala? Odnosno, da li si ikada ogovarala najbolju drugaricu? 3, 4, sad. Ne, mislim stvarno. Ne. Nemoj da misliš da jesam. Pa nisam ja. Ja te ogovarala, ali ja ne važi. Ja prelazim, ne mogu, mi se stalo da se meni. Ajde, ne mogu ni ja više. Kiki, prelazimo na sljedeće pitanje. Da, ajde. Ok, sljedeće pitanje je, da li si ikada ugazila u nuždu neke životinje? Ja. Yeah. Yes. Znaš šta mi se da šta? Kupila sam nove farmerke, Texas, tamno plave. Znači, tako su bile lepe, iscepane ovdje na kolenima. Boli glava koliko su bile lepe. Šta se desilo? Ja sam išla ovako ulicom, zagledala sam se nešto sam se zamislila, pokliznula sam se i pala i ova cijela strana mi je bila... Jo, strašno, kako je taj vlasnik bezobrazni mogao da dopusti da se tvoje nove farmerke ispaljaju? Evo! Kako tako su bile lepe? Ja ne mogu da verujem, stvarno, kako tako bezobrazni ljudi... A Kiki, ti nikad nisi ugazila u izmet neke životinje? Pa, ja nisam, ali je zato moj dragi pas Rodi ugazio u izmet i kada sam se vraćala iz škole, on je sav radost kad skočio na mene, oborio me i celu me umazao, a imala sam prelepu belu majicu. Joj, kako je to mogu da uradi? Sram da ga bude, ali dobro, oprostila sam mu zato što je sladak. Da. Nemoj Kiki da plačeš, kupit ću ti nam. Ja, hvala, ja ću tebi farmerke. Ajmo dalje, da li si ikada ostala budna celu noć? Joj, pa ja ne mogu da se setim tašno da sam ostala... Pa jesi! Kad? Jesi, kad smo bila u vrtiću! Bila sam nekada bi davala partiju, da! Da! Ja, to nikad neće zaboraviti, bila sam... Bila je 10 devojčica i mi smo pričale celu noć! I smetali smo ljudima oko celog. Da, nisu mogli od nas da spavaju, niko nije mogao od nas da spava koliko smo pravile džuku, koliko smo se drale, pevale... Koliko smo bile veselice! Joj, jesi sećaš kad je tvoja mama došla i rekla da je ona baba dole zvala policiju zbog nas? Da, i kako su uplašnjale, da, jer moramo da idemo, da, ali bilo je prelepo i ostalo smo tada. Da, to je baš divno. Olga, sljedeće pitanje je vrlo škakljivo, da li si spremna? Naravno, Kiki, kreni u napad. Da li si se ikada potukla? Joj, Bože, pa ovo moja mama gleda. Znam, Olga, ako ti je teško, ja ću da odgovorim umjesto tebe. Inače, za one koje ne znaju, Olga je jedna ratovorna devojčica koja se lema sa svim dječacima po školi, odnosno ne lema se ona sa njima, nego ona lema njih. Nije tako, Kiki. Nije, pa dobro, nije baš to, one koje naravno svađaš se sa njima. Pa nije baš, Kiki. Pa, ja sam inače jedna jako nežna devojčica, ali kad me stvarno neko iznervira, ja ga prebijem. Pa idemo na sljedeće pitanje. Da li si ikada dobila poklon koji ti se nije svidio, a pravila si da ti se sviđa? Ne, sam nisam. I meni isto. Imam rođendan, to je bilo pre 2-3 godine. Bili smo mlađi. Bila je jedna devojčica koja mi je kupila čarape. I meni se te čarape nisu svidio. I bilo mi je malo žao mi bilo da je kažem, ja bi se uvredila. I onda sam rekla da je lep poklon, da je super, ali stvarno sam mislila. Nabijeli se, kupit ću ti ja čarape koji ti se dopadu. Olga, sljedeće pitanje je da li vam je nastavnik ili učiteljica nekada oduzeo telefon ili neku igračku? Jeste. Nije. Kako se ne sjećaš? Pa u prvom razredu ti je oduzeo onu flašicu. Ja, da, bili smo veterinari, sjeća se kad smo porađali mrave. Stavili smo dva mrava u čašu. Vodova, iz flašice smo sipali tu vodu i stavili smo tu dva mrava. I vidjeli smo da će se tako poroditi i vidjeli smo neku crnu tačku. Tu nešto i govori, ja bi tjela. A to je stvari bila zemlja. Da, i onda mi je nastavnica, odnosno učiteljica u Bojanku oduzela tu flašicu i bacila. Ja sam bila mnogo tuza, zbog toga nije bilo fair što me ne tuzela. Da, mi smo samo htjela da sipi. To bi bilo
sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao, ukoliko jeste, lajkujte ga, subscribe se na moj kanal, zapratite mene i Olgu na Instagramu. Olga Marinković sa 2. I Kiki Kiki Dancrta Miljković Dancrta 07. I vidimo se uskoro, čao! Čao!